Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu vikendicu koju realizujemo zajedno sa prijateljem naše emisije, fitness centrom i teretanom Wonder Gym, koja se nalazi u tržnom centru Big. A mi ćemo danas, uprkos koroni, uprkos tome što je sve veći broj zaraženih ljudi i ovde u našem gradu, probati da se, makar na ovih sat vremena, malo rasteretimo i pričamo na neke druge teme. U svakom slučaju nećemo zaobići ni tu uvek aktuelnu. Pričat ćemo o muzici, o sportu, o online biznisu. Verujem da ćete i ovoga puta čuti dosta korisnih informacija. Mi ćemo se potruditi zajedno sa našim gostima. A sada gledamo kratak pregled onoga što nam sledi, a nakon toga da vidite šta smo ove nedelje zabeležili upravo kod prijatelja naše emisije u teretani Wonder Gym. Prijatelj emisije Vikendica, Wonder Gym, Zrenjanin. Dok je bila lepa i topla jesen bila, međutim, definitivno došla nam je zima, iako još uvek ne kalendarski, ali moramo dobro da se obračimo, dobro da se hranimo, da vodimo računa o svom zdravlju, pritom dolazi nam i slavski period, a znate da ono na što mi redovno apelujemo u ovoj emisiji jeste da se upravo održava i fizička aktivnost. Kako bismo pre svega bili zdravi, a potom i lepo izgledali. Tako se ekipa emisije Vikendica i ove nedelje nalazi u fitness centru i teretani Wonder Gym, gde ćemo danas razgovarati na temu joge. Oni odnedavno imaju ovo u svojoj ponudi, dakle za sve one koji možda nisu ljubitelji teretane, fitnessa generalno, već uživaju više u ovim joga veštinama. Čućemo nešto više o tome od naše sagovornice Sandre. Sandra ovde drži inače časove joge. Sandra, hvala ti pre svega što govoriš za Vikendicu. Hvala vama što ste se odazvali pozivu i što jednostavno kroz svoju emisiju apelujete na zdrav život i koliko je bitno da održimo zdrav duh u zdravom telu. E sad moramo još da kažemo da su joga i meditacija negde usko povezane. Jel postoji joga bez meditacije? Pa u suštini joga jeste meditacija i ceo naš život treba da bude kao jedna meditacija, znači da budemo u skladu kako sami sa sobom, tako i sa svim onim što nas okružuje. Meditacija jeste sastavni deo kundalini joge i negde nas uči kako da neutrališemo svoj um i da dostignemo tu smirenost i da tom smirenošću reagujemo na sve ono što nam se dešava inače u životu, znači svi izazovi koji nam se nađu na našem životnom putu i naravno lakše prevazilazimo te prepreke koje nam život nosi. Sad, rekla si na početku da je kundalini joga dinamičnija možda od one tradicionalne himalajske joge. Šta to znači? Da li to znači da možda se brže postižu neki rezultati na telu? Jer žene često misle da na jogi ne mogu da oblikuju svoje mišiće kao što to recimo mogu u teretani. Naravno da može. Znači, jeste dinamičnija, izazovnija, ali samim tim je otkriva i govori mnogo toga o nama. Znači, gde su naše blokade, što umne, što fizičke, što emotivne, jer sve ono što mi proživljavamo, znači, kroz život i skupljujući ta neka iskustva, životna, to se negde sve skuplja, jeli, u nama, i onda praktikujući jogu mi u stvari dolazimo do spoznaje o svim tim blokadama koje su negde zabeležene u našem telu. Kundalini joga ima jasno definisanu strukturu, zbog toga je možda malo drugačija. Ona sadrži više stilova joge u sebi i osim toga što mi radimo na našem fizičkom telu, jer fizičko telo je nešto što nas nosi kroz život i o čemu treba da vodimo računa, jeli, kako bi bili i zdravi. Samim
samom praksom mi radimo i na jačanju našeg i nervnog sistema i imunog sistema, posjećamo rad žlezdi koje su izuzetno bitne za stvaranje jeli tog nekog balansa. A nakon bilo kog napornog treninga ovde u fitness centru i teretani Wonder Gym, imate mogućnosti da regenerišete i opustite svoje mišiće i svoje telo, i to zahvaljujući pre svega izvrsnim masažama, Physio Spa, za njih ste sigurno čuli, osim u centru grada da se nalaze, nalaze se i na ovoj lokaciji u Wonder Gymu. Marko Ćurčić na tu temu govorit će nam danas u Vikendici. Marko, hvala ti pre svega što ste nas ugostili. Hvala vama što ste me pozvali. Ja mislim da za tvoje lično masaže ne treba specijalna reklama, ali ono što dosta ljudi ne zna, što sam ja čula, je da ti imaš i ovde svoj prostor i da nudiš te usluge generalno svima koji ovde treniraju. Da li moraju ovde u stvari da treniraju da bi došli ovde kod tebe na masažu? Da li je to povezano? Naravno da nije povezano, ali je svakako potrebno i trenirati. I ovo je, zaokružili smo ovde jednu priču, pošto svaki trening prati, mislim, da bi trening bio efikasan, mora sportista da radi na oporavku mišića. Masaža i sauna se fenomenalno uklapaju u tu priču, zato smo namestili ovu saradnju. Kako se masaže ovde imamo? Da li je to neki standardan program ili drugačije? U principu, relaks masaže najviše na to dajemo, i sportske masaže najviše na to dajemo akcenat ovde. Ne radimo neke spa procedure, ajde ovde. Nudimo i stezanje kao uslugu i nudimo, pa, u principu kombinujemo masažu i saunu za puno oporavaka. Je li to generalno preporučljivo da se kombinuje masaža, sauna zajedno, i da li je okej odmah posle treninga da se ode recimo u saunu, pa potom na masažu, ili da li je bitan redosled? Pa u principu preporučuje se prvo sauna da se uradi, zato što ukoliko dođu na masažu, mi uljem radimo naravno i malo zapušimo pore. Efekat saune upravo treba da otvori skroz pore, tako da uvek se preporučuje prvo sauna, ne samo zbog toga, već zato što i polako podigne temperaturu tela i pripremi tkivo, onako tkivo je mnogo rastresitije i drugačija je dinamika tečnosti u telu, tako da nam maksimalno pomogne u samom procesu masaže. Prvo sauna, pa onda masaža, tako se preporučuje. Pored masaže i saune koje se u fitness centru i teretani Wonder Gym nude nakon završenog treninga, takođe možete uživati i u uslugama andulacije, koja predstavlja lek u kome se mehaničke vibracije u kombinaciji sa infracrvenim svetlom koriste za stimulisanje ćelija tela i na taj način postižu ublažavanje i opuštanje bola. Osnovni alat je andulacioni dušek. Ovo je patentirani nemački pronalazak. U zapadnoj Evropi je trend već nekoliko godina. Wonder Gym Fitness i Health Center je prvi u Srbiji koji nudi ovu izvanrednu terapiju. Andumedic Pro se koristi za više energije i vitalnosti, za neposredno ublažavanje bola, za bolju cirkulaciju krvi, za dubinsko opuštanje i stimulaciju limfne drenaže i brz oporavak. Krevet je opremljen sa infracrvenim jastukom, andulator pojasom, infracrvenim jastukom za leđa, andulatorom za noge, infracrvenim jastukom za stopala, ravnotežnim jastukom. Andumedic Pro je opremljen ručnim upravljačem za jednostavno korišćenje. Sadrži 6 osnovnih programa i 14 medicinskih programa koji rade na 5 različitih zona tela. Intenzitet vibracija i infracrvena snaga mogu se podesiti odvojeno po programu i po zoni. Prijatelj emisije Vikendica, Wonder Gym, Zrenjanin. Definitivno živimo tako u digitalnom vremenu. Svi odavno smo prisutni, imamo društvene mreže, međutim sve više ljudi, naročito onih mlađih, okreće se i poslovanju online, tako preko interneta, a naročito u doba korone čini mi se da smo svi negde razmišljali i shvatili da je prosto neophodno da u 21. veku bavimo se i online biznisom. Na ovu temu ja ću danas razgovarati sa mojim gostom koji nam stiže iz Beograda, u stvari konkretno iz Novog Sada danas, ali u Beogradu živi i radi, Aleksandar Dimitrijević.
Milijević. Aleksandre, dobrodošao. Hvala vam. On je digitalni preduzetnik, je li tako? Tako je. Znam da vam na prvi pogled verovatno izgleda kao fitness instruktor, ajde, i to ćemo posle pomenuti, fitness je zapravo tvoja samo, je li tako, velika ljubav. Ono što ti radiš, to svoje svega 22 godine i to već neko vreme veoma uspešno. Mogu i naši gledalci vidjeti i na tvojoj stranici savet preduzetnika. Tako je. E sad kada kažemo digital, ili tako, ili digitalno poslovanje, marketing, šta god, veoma je širok pojam, ali zaista nude se, koliko se meni čini, brojne i mogućnosti da se radi i zaradi novac. Tako je. I ono što je definitivno karakteristično za taj neki digitalni svet jeste da mislim da svako može da iskoristi neku veštinu koju ima, za koju nije ni mislio da će moći da iskoristi u tom nekom digitalnom svetu. I to je ono što je lepota svega toga, gde u smislu stvarno može doći do izražaja neke delovi koji ljudi uopšte misle da ne mogu da se primene u tako nekom poslovanju. Naprimer, ja sam i lično isto kao klinac sam gledao Ćaleta i Burazera koji su u IT-u. Ja sam mislio da se mora da bude, ne znam, kuckanje na računaru ili tako nešto. Zapravo je stvarno veliki deo kreativnost tu i to neko stvaralaštvo, pogotovo ako se neko opredeli za takav neki korak samostalni stvaranja, odnosno preduzetništva. E sad, kad kažemo online marketing, negde svi samim tim što se nalazimo već i na društvenim mrežama radimo neki, makar svoj lični, tako, marketing. Međutim, kakva nam je edukacija zapravo potrebna ukoliko bismo želeli da baš zarađujemo i da li to bio neki proizvod ili brand, šta god, da prodajemo? Pa, vidi ovako, ima tu jedna stvar, a to je da je sve oko nas marketing. E sad, velika razlika među nekog offline marketinga i digitalnog marketinga. Ono što je sad malo više, odnosno što je učestalo u celom svetu, jeste taj digitalni marketing putem društvenih mreža. Bez njih se ne može nikako, da li privatno ili poslovno, jesu? Apsolutno, i to je sad, to si lepo rekla, da je stvarno neko, bilo kako napravio lični profil na Instagramu, Facebooku, bilo kojoj društvenoj mreži prosto radi neki vid marketinga. I sad ono što je stvar jeste da ljudi ne osjećaju da to rade, međutim, ko stvarno prepozna neke karakteristike, da kažemo, tog nekog, ajde, neke promocije marketinga, on zapravo može da uđe u sferu edukacije jako jednostavno, zato što... A kako da, Aleksandre, prepoznamo možda taj neki dar, talenat, šta god da imamo za online biznis? Pa, ja bih od početka tu rekao da je to neko praćenje trendova koje se tiče samog digitalnog sveta. Znači, neko može da prati kada će novi iPhone da izađe, pa onda iz čistog hobija da gleda karakteristike istog ili tako nešto, apsolutno. Dobro, ovo može u povezi odlično, znači nešto za što imamo interesovanje i što volimo, ali tako, kao i u svemu. Apsolutno, apsolutno. Ja sam definitivno na prvom mestu neki zalagač za stvaranje karijere od zapravo prave strasti, od nekog hobija. I to je ono što, ja mislim da mnogo ljudi, odnosno ljudi generalno treba mnogo da eksperimentiš što se tiče toga. Mislim, to je ono što je, ja mislim, ključ u svemu ovom. Međutim, ima taj moment gde prosto neko prepozna, ok, ja sam za određeni vid poslovanja, kao što, na primjer, biti zaposlena, neko prosto ima nešto da stvara, neko prosto ima taj moment gde želi da ostavi taj neki pečat u celom tom svijetu, u celom toj zajednici koja postoji, ajde da kažemo. Mislim, ja svako imam neku malu zajednicu. Ja imam svoje pratioce na ličnom profilu, na savjetu preduzetnika. Znači, sve prosto svaka osoba, da li radila lični brend, da li radila neko profesionalno nešto od toga, da li imala stranicu ili biznis, prosto ima tu neku zajednicu i taj neki svoj target audience koji prosto prilazi na način na koji je svesna ili nesvesna. I prosto, kako je prosto najlakše ući u online poslovanje, čisto da se vratim na pitanje, jeste da naučiš nešto o toj svojim publici, o tom svom target audience-u i da prosto probaš da im iskomuniciraš nešto. To je ono što je. Sada, pomenuo si trendove, kao i svuda, ali tako postoje trendovi u online biznisu, međutim, koliko je to dobro pratiti ih? Primetila sam da nekad, naročito mladi ljudi, vide da je nešto aktualno, nečim da se bave i sad po svaku cenu to pokušavaju, možda u tom momentu nije to za njih. Evo, uzmimo za primjer, recimo dropshipping, koji je, eto, zahvaljujući između ostalih i našem Zrenjaninicu, Aleksandra Stanić, onako doživeo pravi bum u Srbiji i ti se isto između ostalog baviš i time. Ali čini mi se da je onda nekako u jednom momentu masa krenula upravo da prati
taj vaš put. Idemo sad svi tu, vidimo, relativno lako se zarade velike, velike pare, međutim, da li u praksi to baš tako? Pa, iskreno nije. Ne postoji brz način da se zarade velike pare, jer kada se stavi na papir koliko je zapravo uloženo u nešto, ono što ljudi uvijek gledaju je novac, a mnogo više je pitanje vremena. I sam dropshipping kao business model, ti si ga spomenula, ja ću se nadovežem, znači jeste on jednostavan, jeste on, on skida jednu veliku odgovornost za čoveka što se tiče proizvodnje. Nije jednostavan. Pa nije, da, nije jednostavan toliko, ali sa neke biznis strane, ako uđeš u neku priču, možda detaljnije sliče neki drugi biznis modela, sa te strane je jednostavan. Jer prosto se online rešava svaki nemaš moguć. Dodir, jel tako, i sa proizvodom? Tako je, nemaš nikakvog dodira zapravo sa tim proizvodom za koji se predelila da prodaš, odnosno da prodaješ. I to je ono što, ja kažem, kogod ulazi u ovaj svet, preduzetništva, digitalnog preduzetništva ili digitalnog poslovanja, online poslovanja, kako god, ja savjetujem da krenu dropshippinga. Zato što se apsolutno svaka karakteristika može provući, odnosno svaka veština se može provući kroz dropshipping ako se radi na način na koji treba da se radi i ako se ulazi u njega sa načinom razmišljanja u koji treba da se uđe, u tako neki vid poslovanja. E sad, primetila sam isto da krenu ljudi, ili tako, eto, bio dropshipping ili neki drugi online business, brzo odustanu, brzo se uplaše, nađu tu, ili tako, i prepreke. Ja verujem da mnogima koji sad ovo slušaju, znači će da daš neki savjet, da kažeš kako da se izbore sa tim momentima koji si sigurno i ti imao. Apsolutno. Znaš šta, ja sad moram da napravim u paralelu, a to je da, znači, ja sam lično imao 4 godine iskustva u cijelom digitalu, odnosno digitalnom svetu, ja ga zovem digital, i onda sam ušao u dropshipping. Je li ti to pomoglo? Je li ti to značilo mnogo? Apsolutno, zato što sam ušao sa mnogo većom ozbiljnošću u cijelu priču. I to je ono što je, ja sam znao da treba apsolutno, treba maksimalno da investiram sebe u svaki segment toga. Ljudi to olako shvataju. Znači, ne smete da posmatrate dropshipping kao brzu zaradu i laku zaradu, tako nešto ne postoji. Vi možete da uložite vreme da vi naučite to čemu se, znači sve veštine koje obuhvata dropshipping, a to su i marketing, i prodaja, i psihologija, to je i dizajn izuzetno bitan, a pogotovo da... Da, kreativni taj moment, apsolutno, da. Apsolutno, i taj neki biznis deo koji je pravljen sajtova i svega koji se opet na koji se primenjuju sve ostale veštine. Jer ja kažem, mislim, ceo sajt je najbitniji zapravo u toj cijeloj priči. Tu mnogo ima stvari kad vi to razložite, da se zapravo, mislim, ima stvari koje moraju da se uče vremenom i koje ne mogu da dođu ovako preko noći. E sad, Aleksandar, sad da postoji rubrika da se gledaoci uključe uživo i da postave pitanje, ja znam 100% što je pitanje, vidim da te pitaju često i na Instagramu, a to je tako, koliko para mi je potrebno da krenem u biznis, za koliko vremena mogu očekivati da mi se vrati novac, onako, prilično konkretna pitanja, a da li je moguće dati tačan odgovor na to? Ne. To je baš karakteristično za cijelu tu stvar, to je da ne postoji, zato što prvo svi smo mi individualni, niko od nas nema isto znanje, niko ne raspolaže istim vremenom i novcem. Ja kad pričam tako s ljudima, odnosno kad im odgovaram ta pitanja, ja im kažem koliko je meni trebalo. Ali najbitnija stvar... I koliko ti je trebalo? Pa ja kažem 3,5 godine, 4 godine. A ne, koliko novca mislim? A koliko novca... Za početak sam, mislim, ajde, ja sam u prvih 50 dolara kad sam uložio, ja sam bio profitabilan. Jer ja sam stvarno znao na koji način funkcioniše marža, apsolutno, i marketing u cijeloj priči i kako zapravo taj proizvod plasirati na tržište putem kojih kanala. Znači, čekaj, Stanić je počeo sa 200 evra, ti si sa 50. Da. Bravo. Eto, nisam znao taj detalj za njega, ali generalno, eto, prosto, ali ja sam imao tu, eto, to je još jedna stvar, da neko nema taj luksus da ne broji koliko ulaže para. Znaš, ja sam ušao konkretno sa 50 evra u sam biznis koji sam napravio, dropshipping biznis, ali ako računaš edukaciju, pre toga ako računaš i Stanićev kurs i sve, mislim, to se svodi na više para, jer to opet nije precizno toliko pitanje da bi ti nekome sad ugovorila toliko tačno i toliko jasno. Ali stvarno, eto, ja mislim i savjetovao bih sve ljude da ne gledaju ta pitanja koliko je potrebno, koliko će mi trebati i prosto da testiraju, da eksperimentišu, pre svega svoje veštine, svoje vrijeme i svoj trud i ono, da kažemo, neki feedback koji dolazi celog tog posla, kako se oni osjećaju. Jer nije to za sve. Ja pričam s ljudima, mislim, neka moja najveća veština su Facebook reklame za koje ti treba način razmišljati i uložiš novac u to.
Znaš, ok, one su sastavni deo dropshippinga, ali nisu svi za to. Ne mogu svi da daju 100 evra. Mislim, ja sam došao do nivoa da dajem 1000 evra dnevno reklame. 1000 evra dnevno, mislim, što je nečija zarada i neko sanje u toj zaradi, ja toliko dajem dnevno reklame zato što prosto sam ušao u sistem gde znam da ti kada uložeš pare, ti praviš pare. Ali putem znanja i iskustva koje si stekao godinama. E sad, za one koji nemaju znanja, uvek naravno mogu da se edukuju, bilo bi poželjno, a i ti držiš tako edukacije. Ono što se meni jako dopada, videla sam da zaista dosta puno, apsolutno besplatnih saveta mogu čuti od tebe. Ti se, eto, konkretno petkom, ili tako, imaš i podcast, uključuješ se i live, što je jako lepo. Jeste, mislim, pre svega bih volio da kažem da mi živimo u dobu. To je ko je čitao, ajde sad, pošto smo u toj temi biznisa i sve, ko je čitao Kiyosakija, Bogati otac i romašni otac, mi smo stvarno u nekoj eri informacija. I ko je dovoljno spreman i ko hoće da nauči, on će naučiti. Jer ne postoji, ja mislim da je više opcija da vi ne naučite, nego da, odnosno veće su šanse da ne naučite, nego da naučite. Mislim, to je na svakom ćošku informacija. Znači, treba paziti. Samo ko neće može da ne čuje to. Apsolutno. I ko limitira sebi način razmišljanja. I prosto, ja sam u celom tom svetu, a sad uvek postoji, znaš, ništa nije samo crno ili samo belo. Znaš, svako sivkasto, nešto između. Onda sad, ok, to je sve super, ali imaš ljude koji, recimo, iskoriste tu situaciju i plasiraju informacije koje nisu tačne ili koje koriste kako bi manipulisali tržište. Upravo to, jer to online nebo dostupno nam je svima. Apsolutno. I onda se tu nađu, jel tako, kvazi stručnjaci koji govore na razne teme, pa između ostalog i o tome. I sad tu je na samom gledaocu ili ti pratitelji društvenih mreža da proceni ko priča. Apsolutno. Ali već da vaše rezultate govore najbolje o vašem radu. Jeste, nisu to čak ni rezultati. To ću sad napraviti jednu analogiju, ali pre toga da ti kažem, odnosno da ono, generalno šta je. Skoro je, eto, Stanić, baš Aca je gostovao kod zajedničkog drugara, kod Vlade, jednog koji isto drži tako podcast, i oni su zapravo rekli isto, to je stvarno jedna bitna tema, to je pazi od koga uzimaš savete. Jer kao što sam rekao, malo pre ljudi manipulišu informacijama kako bi iskazali sebe u nekom svetlu i prodali sebe, i to je ono što, nažalost, je veliki procenat našeg tržišta. I ja ne volim da ulazim u polemike oko toga da ekspozujem ljudi ili da ne znam šta radim, ali prosto to je, ljudi toga moraju biti svesni. Znači da paze... Ali kako da prepoznaju? Ko je prevarant, aj tako da kažem? Pa vidi, znači to ne može, to se ne može prepoznati na keca. To prosto odmah ima, treba imati način razmišljanja da treba sumnjati u svaku sitnicu koju se čuje, da treba proveriti, da nije sve, ne uzimati sve zdravo za gotovo. Čak i ja što napišem, ti si spomenuo da ja radim isto edukaciju putem svoje stranice, ja ljudima sve vreme pričam, ljudi, uzmite, izgooglajte dalje, pogledajte sljedeći video, pogledajte ovo, pogledajte ono, nećete naučiti vi o jednoj stvari ako dobijete tu stvari samo jednog izvora. Tu prosto mora se, znači, ono, upotpuniti izvor znanja, dakle, odnosno, izvor dakle dolaze ta znanja. I to je apsolutno... Od koga si ti učio, od koga voliš i danas da učiš? Pa znaš šta, ja sad da nešto navodim neke izvore znanja, ajde, spomenuću, ali to nije uopšte primarno. Ja sam pre svega naučio najviše kroz praksu, jer sam jako mlad počeo da radim. Sa 18 godina sam ukolno bio u korporativnoj firmi u kojoj imamo radno vreme, dress code, ono, kartice za prijavljivanje vremena i sve da budeš 8 sati tamo. I to je ono što bih uvijek preporučio ljudima, to je da nađu, znači način da kroz praksu, kroz praktičan rad zapravo uče. Ja sam jako veliki zastupnik toga, pogotovo što nisam završio fakultet i ne mislim da je obavezan neki sistem koji će tebe ukalupiti u određeno znanje i ne znam šta, kako bi ti sutra znao nešto, već je mnogo više u primjeni. I ne znači da ne možeš se edukovati i van fakulteta. Apsolutno, apsolutno. I eto, znači, ajde, neću da komplikujem ljudima da sad uzimo i ne znam papir i olovke da zapisuju, dakle sam ja učio stvari, ali ljudi, znači, google it, bukvalno, ono, i ukucajte na Google, ukucajte na YouTube-u i, znači, izbacite tamo 10 različitih tabova, kako god, ono, i samo krenite, znači, prođite kao da prolazite, mislim, knjigu, to je stvarno najjednostavniji mogući metod, ono, i prosto treba izvući, ono, zajedničke stvari, razmisliti malo kritički, i sve to, tako da, to je prosto onako najjednostavniji način za učenje. Odličan savjet. E sad, pomenuli smo to konkretno dropshipping, međutim, to naravno da nije jedini online biznis. Šta je to što je sada možda u ekspanziji, što bi ti možda preporučio da se mladi oprobaju?
Ja uporno viču mladi, moraju samo mladi, svi oni koji, jel tako, su zainteresovani. Da, pa vidi ovako, ja baš, ajde, često razmišljam o načinu komunikacije sa ljudima. Onda ja tako volim da kažem, ne znam, top 3 stvari za, ne znam, 2021. godinu, ali ne, skontao sam da opet ljudi, i to nije dobar način komunikacije sa ljudima, jer prosto opet zatvore um. I ne gledaju druge opcije. Ja hoću ljudima da kažem, otvorite oči, znači, reći ovo nešto konkretno, ali veća pojenta od svega toga jeste otvorite oči, uvek budite ono gladni za novim prilikama, otvorite um i prosto morate biti spremni na neke nove stvari. Ja konkretno uvek savjetujem ljude da krenu da prave lični brend. To je nešto što, pored dropshippinga, ja mislim da, znači, iskoristite neku veštinu koju imate, naučite, znači, postanite freelancer, šta god. Krenite da učite o social media marketingu, o dizajnu, o pravljenju sajtova. Postoji toliko opcija. Može neko biti i programer. Napravite svoj sajt. Uvežite lične društvene mreže sa tim. Pa onda pravite content, odnosno sadržaj za te društvene mreže, pa sve to uvežite, šaljite ljude, dobite prvi trafik, odnosno saobraćaj, pa onda šaljite ljude, znači da znate šta je funnel, znate šta je taj neki levak, odnosno kretanje svojih potencijalnih mušterije, odnosno ljudi koji dolaze na vaše postove, sadržaje, storije, šta god, i dalje idu kroz vaši sajt. Znači, to je ono što ja preporučujem ljudima. Jer, da kažem sada, ne znam, radite affiliate, radite dropshipping, uđite na berzu, uđite u kripto. Jako je to opasno reći, jer ljudi će ono kao... Uhvatit će se toga, apsolutno. Ja ono što uvek savjetujem ljudi jeste kompletno znanje. Nemojte da se, okej, ako ste već takvi, imate previše obaveza, okej, ide vam dizajn, izvucite dizajn recimo, i onda se usavršite za dizajn, napravite svoj portfolio, napravite svoj sajt, ali prosto uđite u celu tu sferu preduzetništva na način na koji ćete vi kompletirati priču. Znači, napraviti sajt na kojem ćete imati recimo proizvod ili svoje usluge, ili onaj kalendar da zakaže neko poziv, konsultacije. To je sve naplativo. Znači, monetizacija je svuda. A je bila ova godina dobra za online biznis? I tu su se vodile onako neke polemike, da za neki je bila dobra, za neki nije. Šta ti kažeš? Znaš šta, ja sve više pričam sa ljudima koji su napravili karijere ove godine. I to je ono što jako mladi ljudi, mislim malo stariji od mene, recimo 24, 5, 6 godina, ali i mlađi. Ja mislim da ova godina je bila sjajna za online biznis. Ova godina je bila sjajna za otvaranje očiju i opet sa što više prijatelja, drugara, poznanika pričam, sve više mi govore kako su njihove majke, tetke, sestre krenule u online shopping, odnosno online kupovinu tokom situacije. To je bilo da, u tokom vanrednog stanja. Apsolutno. I to je ono što je, ja mislim, mnogim ljudima otvorilo oči. S jedne strane, dobro je za, kažem, otvaranje očiju kod ljudi koji žele da se bave time, znači kod ljudi koji žele da primene tako nešto, odnosno stvore, ali je bilo loše za one koji već posluju. Mislim, nije bilo loše, ali... Znaš, recimo, korona je neke stvari, jer ti si kao digitalni preduzetnik, odnosno online preduzetnik, ti imaš neki toolset, neki tip alata koje koristiš, onda recimo dosta alata su se povukli sa tržišta, recimo skratili su, odnosno totalno im je uništen support, odnosno recimo podrška za vreme za koje odgovaraju na poruke, i dosta je bilo tih pucanja, recimo naš profila na Facebooku, business menadžera, Stripe account, odnosno payment procesora i tako dalje. To je ono što isto, recimo, znači jedan od većih, eto, za dropshipping, konkretno tu Checkout je krenuo sve žive da odbije ove godine, i to je, ja sam i provereno je sigurno, mislim, to se desilo zbog akvizicije određene firme, odnosno pucanja finansija zbog korone. Znači, to su sve stvari koje ljudi ne vide i koji kažu, kao, ma nema, znaš, ono, kao, bilo je samo dobro. Nije bilo samo dobro. Ništa u životu nije samo dobro. A dobro, kao i u svakom biznisu, tako, postoje, jave se problemi, pa i eto, dropshipping je bilo kom online biznis. Apsolutno. I samo jedna stvar, čisto, malo pre se spomenula, verujte ovako, znači, kada pričamo o dropshippingu, pričamo o bilo kom online biznisu, 50% posla će biti ono actual work, znači zapravo posao vaše veštine, 50% posla će biti muke oko softvera, organizacije, para. Neke tehničke prirode. Apsolutno, znači neke stvari operativne, ono koje je logističke, mislim, ja i tako zovem, koje, znači samo ono, i to je što najgore, ako gledaš procenat neuspeha kod ljudi, apsolutno 90% je razlog ovaj drugi, razumeš? Znači, stvari koje treba da se izguraju, koje je, znaš, da se iskomunicira sa Facebookom, što je banovan akaunt, što nisu primljeni za payment procesor, što, znaš, tako dešavaju stvari koje prosto
ti moraš to da prođeš, mislim, jer kasnije dolaze sve više i više takve stvari. Jel živiš ti svoj san? Pa ne živim, ne živim. Mm? Šta je san? San je da imam apsolutnu slobodu, da niko ne zavisi, da ne zavisim od nikoga i da niko ne zavisi od mene. Da ja sve što radim da sam napravio i da sam našao svoje duplikate koji će moći da vode tu priču od koji će zavisiti od priče, da ću ja biti samo neki ono vrh lanca, kako god ga nazvali. Eto, to je neki san, međutim, to u ovim godinama i sa, mislim, ja nisam još dovoljno zreo sa te neke strane da prepustim odgovornost nekom. Znaš, to su sad neke stvari koje, znaš, ljudi misle kao, ej, ti si preduzetnik, ti si super uspešan. Mislim, jesi uspešan, imaš ti love, imaš vremena, imaš slobodu, šta god, ali neke stvari... Kao sam si svoj gazda, pre svega, ne? Jeste, da, i mislim, i ajde, i okej, skoro sam podigao agenciju marketinšku, pa ono koji imam ljudi ispod sebe, znaš, i to je sve okej, ja sam šef, ja sam sam svoj šef, sve što je to okej, ali neke stvari, odgovornost, prosto, to sam skoro baš pričao, sloboda je odgovornost. I to je ono što, ako ne znaš kako da se nosiš sa tom odgovornošću, poješćete. Džabe sve. Bukvalno sve džabe ako ne znaš da se nosiš sa tom odgovornošću koja ti sloboda i sve neke te luksuzne stvari, ajde da kažem. Jer ja ne smatram luksuz, ne znam, samo materijalnim, znaš. Nego je to čak i, kažem, ta sloboda. Sloboda, jeste, sve neko i vreme koje da. Apsolutno, znači to je onda dolazi mnogo veći... A tu ti je potrebna zato velika samodisciplina, jel da? Samodisciplina, mora čovjek da razvije kad se bavi, naročito takvim poslom. Da, apsolutno, malo pre si pomenula, ja sam tu samodisciplinu najviše naučio iz fitnesa. Jer sam bio u svakom stadijumu, u smislu, znači radio sam i, odnosno, jeo sam u gram hrane, jeo sam, znači, samo čisto, pa sam i tako ulozio s kanalistom. I zašto nisi prosto... fitness instruktor? Pa zato što postoje ove mnogi ljudi koji to rade bolje od mene. Koji imaju... A jel ti nekad pitaju, sigurno te pitaju, da li se baviš tim? Pa pitaju me, ali... Mislim, jer vidim ja da kažeš ti fotografije iz teretane često. Da, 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 da. Pa mislim, da, strast mi je velika, prosto, ali to je sad već malo počelo da bude nešto drugo, jer od svih stvari koje me vuku u tom cijelom preduzetništvu, prosto ti treba neki ventil i to savjetujem svim ljudima da nađu neki ventil i da prosto... Ali ovo može biti dobra poruka, da ukoliko se kreće od neke samodiscipline, da možda ljudi krenu tako, prvo od te teretane, ili u stvari od bilo koje fizičke aktivnosti, od vežbanja, to si dobro rekao, da se tu stiče u stvari ta samodisciplina. Da, apsolutno. Ja mislim da svakim vidom ili fizičke discipline, odnosno neke vrednosti, ili mentalne, da čovjek može da stvarno stvori jednu zdravu sredinu i disciplinu i navike koje će ga samo gurati da raste i da bude sve bolje i bolje. E sad ja te neću pitati top 3 posla za sledeću godinu, nego reci top 1 posao, broj 1 za 2021. Gde da se bace, gde da se upru sve oči sada? Lični brand. Bravo. To bih ja rekao. Neka bude tako i... Mislim, verovatno, nadam da će ljudi razumeti šta je to, odnosno na koji način mogu iskoristiti, odnosno monetizovati lični brend kako bi napravili karijeru, ali u suštini to je jedna stvar, odnosno jedan ajde način poslovanja. Pazi, iako nisu nešto razumeli, sad će da izgooglaju na brzinu. Da, tako da. Hvala ti puno što si bio danas. Nemo na čemu, hvala tebi. Danas je naš treći rođendan, kao što smo obećali, popusti su tu, pokloni su tu, žurka je u toku. Pre tu na 3 godine smo se trudili da budemo kreativni, inovativni i da za naše drugare uvijek spremimo najbolje savete. Mi ćemo se naravno i dalje truditi da budemo pre svega u službi ljubimaca, pogotovo kada su u pitanju njihovo zdravlje i ishrana.
a da vlasnike uvek dočekamo sa nekim lepim iznenađenjima. U ime cijelog tima Risto Peca želim da se zahvalim svima koji su nam ukazali poverenje prethodne 3 godine i došli danas da uveličaju ovaj naš divan dan. One koji nisu nikada bili kod nas, želela bi da pozovem da dođu kako bi se uverili zašto su nam mnogobrojni vlasnici ljubimaca ukazali poverenje. Ima sve što je neophodno, ja imam psa, inače ogromnog, dugo Argentina, ali tu smo sad zbog hrčka nekog njenog i onda smo došli nešto, gledamo te sitnice za njih. Male pse držim, odgivačnicu pasa imamo. Koja je rasa i da li ima ovde nešto što njima treba? Si, Yorkshireski terijeri, šicu i maltezeri, mislim malo više imamo pasa. Da li ovde ima nešto za njih ili ima apsolutno sve? S vremena na vreme nešto što vam treba, šamponi nekad dođemo, uzmemo i stvari za čišćenje ušiju i tako. Mišljenje o osoblju ovde? Okej, sve savršeno. To je Lea, ima 9 godina i ima svog drugara Tomu, ne znam da li ste vidi ovde kako se on igra. Šta najviše Leo voli? Voli granulice, zato smo i došli. Vidimo da mu je ovde lepo. Da, naravno. Kažite mi, kakvi su vaši utisci, koliko često dolazite ovde u Risto Peca? Ovde? Pa često, mi smo tu blizu, stanujemo blizu i tako dođemo kad treba nešto da kupimo. I baš je ovde ekstra. Nije loše. Da li ima sve što je neophodno za vaše ljubimce? Ima baš sve. Tu smo skoro kupili povodac. Odlično. Dolazimo otprilike 2 do 3 puta mesečno, imamo 3 ljubimca, labradora, macu i zeku, ukrasno, tako da smo česti mušterije. Zadovoljni smo, osoblje uslužno, ljubazno, pomažu uvek. Da li ćete u buduće dolaziti? Naravno. Vikend akcija u Persumarketima. Ulje Iskon litar 129,90. Kafa Grand Gold 200 grama 234,90. Čokolada Nesquik 100 grama 79,90. Coca-Cola 2 litra 2 komada 224,90. Budimo odgovorni. Imlek i Persu vas podsećaju da nosite zaštitne maske. Gomex. Vikend akcija. Deterđent Persil 8 kg 1099,99. Neskafa 275 grama 499,99. Šešelj na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Prijatelj emisije Vikendica, Wonder Dream, Zrenjanin. Polako li sigurno hvatam sebe kako sa gostima u ovoj emisiji stalno nešto kukamo, ali tako, svima nam jeste ova godina promenila živote kojom god profesijom da se bavimo, ova famozna korona godina. Ne treba tu specijalno ni više izdvajati, ili tako, posebne oblasti života i delatnosti. Međutim, imamo jednu lepu vest. Neko je u celoj ovoj situaciji, celoj ovoj haotičnoj godini objavio i novi spot. To je naš sugrađanin Stefan Obradović, moj gost sada. Stefane, dobrodošao. Hvala, bolje vas. Stefane, treba posebno da predstavljamo. Znate ga verovatno iz grada i ranije iz ove emisije. On i radi čak, je li tako? Koliko je to sada moguće. Da, jeste. Baš nisam tela, kao opet kažem, ovaj razgovor da počnemo više tim, eto, korona i muzičare, one sposobila, one mogućila u stvari da rade svoj posao onako kako treba. Jeste, sve nas je u neku ruku onemogućila. Međutim, baš sam se obradovala kad sam videla da kad dešava se i nešto lepo. Eto, koliko juče je tvoj spot? Juče, tako, objavljen, da, i na YouTube-u je izašao. Ne treba mi lek. Se zove Odličane, mogu ti reći i spot, i ritam, i pesma, i sve. Jesi ti zadovoljen? Zadovoljno sam onako utiscima. Za sada pregledi idu onako dobro. Mi smo tu pesmu snimili još u januaru. Aha, znači pre korone. Da, i planirali smo da izbacimo negde u martu, ali se onda na putu našao karantin i onda smo sačekali, ajde, kad ćemo da izbacimo, sad nije vrijeme, ovo ono.
I onda sve više i više. I spot je bio kompletno gotov, šta? Da, da, sve je bilo gotovo već krajem januara, početak februara, ako se dobro sećam. I onda rekao, kada ćemo da izbacimo, šta ćemo, ovo, ono, korona. I na kraju ja sam odlučio i prelomio, rekao, izlazi pesma i baš me briga i za virus i sve, neću da mi stoji pesma toliko dugo. I pametno, lepo si odlučio. Na pesmu su radili naše Srenjaninice? Da, radili su je Nikola Kirćanski-Kej i Ognjen Jovanov. To je taj neki, što se sad kaže, modern zvuk, kako bi je karakterisao? Pa neki modern vibe, tako. Ja sam pozvao Nikolu Okeja i rekao sam, ajde da napravimo sastanak. I on je došao i ja sam mu rekao, znači, hoću pesmu, kad se pusti onako u klubu negde, da svi urade ovo. I on je rekao, on je stvarno. Evo, mi smo malo čas pre snimanja, dok ti nisi došao, puštali malo pesme, jel da nam uđe uši i lako ulazi uši. I samim ti moraš da pokrećeš telo nekako te mami. Da, pa dobro, Kej je jako talentovan i baš zna šta radi i baš je onako dobro u onome čime se ono onako bavi. I on mi tu napisao refren za jedan dan i ja čim sam čuo, ja sam rekao, to je kupljeno, znači ostavi to meni i kraj. E sad, spot je izašao na YouTube-u, međutim, kako ćeš da promoviš pesmu? Češ je pevati na nastupima sad svojim? Da, hoću. Ovu prošlu nisam toliko pevao, često što mislim da sam pogrešio malo. Ali ovo ću sad baš da forsiram i gdje god da se pojavimo i u Novom Sadu, i u Zrenjaninu, i u Sremskoj Mitrovici, i u Kikindi. Eto, dolazim upravo do te teme, jel ne možemo je izbeći, da radite dosta manje, ali eto, koliko toliko radite, imate svirke. Nađe se po jedna svirka nedeljno. A u poređenju sa ranijom, recimo, godinom, kad nije bilo korone, koliko je tad bilo nedeljno svirke? Pa, posao nam je opao za jedno 80% dobrih, da. Ali šta je tu je, onako, borimo se i idemo napred, pa šta... I kako se jedan muzičar koji je noćna ptica, skroz navikao na ovaj tempo da se radi od kako, od 8 do 11, tako svirati? Da, od 8 do 11. Pa pravo da ti kažem, meni se to i sviđa. Nije loša, nije legno da spavaš. Da, lepo, kući sam oko 12, pola jedan, kao normalno svet, a ne oko 5-6 ujutru, mislim, to je baš onako premor i... I, znači, i gosti su od tada malo... više, što bi se reklo, pod uticajem alkohola. Ovde ne stignu možda toliko da se... Pa ovde niko ne dođe baš u 8 sati. Svi dođu negde oko 9, 9.15 i onda dok oni stignu, pola 11, tu bude kao okej i onda u 11 od jednom kraju, to svi kući gde sad više nema nigde. Nema nikakvih privatnih žurke. Dobro, to ne smaš sad da kažu pred kamerom i da ima. Ja iskreno čuo, nisam za to. E sad, kako publika, odnosno gosti kafića, evo konkretno ti u kafematu, tako, petkom si, do sada je tako bilo, da? Uglavnom, petkom, da. U Zrenjaninu ima si jedan nastup i u Novom Sadu, nedavno. Da, to je bilo pre par dana. Jesu gosti, imaš utisak, poželjeli upravo druženja, jer cela ova situacija s koronom definitivno nas je udaljala malo jedne od drugih. Jest. Ali kada ljudi već dođu na takva mesta kako su kafići, kafane, kako god, vole da se naravno druže. Da, naravno. Pa znate kako, ljudi su nekako više pod tenzijom sada, jer te mere i nošenje maske i distanca i sve, svi su nekako pod nekim oprezom, tako da nije kao što je bilo pre. Nije tako opuštena atmosfera. Nije tako opuštena atmosfera da se lepo uživa, da se lepo priča, da se lepo ne, nego uglavnom je tema epidemija i korona. I koliko zaraženih ima... Čak i tako u kafeću uveče. Uglavnom se o tome se najviše govori i priča i to je nešto što me najviše nervira i iritira. Ja znam da svi moramo da se onako i da se čuvamo i da nosimo maske i to, ali ako smo već izašli, dajte da se opustimo. Bez obzira, ja sam čula, praviš li sjajnu atmosferu tamo u kafematu. Pa iskreno ne bi da se hvalimo onako, da. Kao ali rekli su, da. Ne, ali stvarno energija i atmosfera su na visokom nivou uvek kad smo mi tamo. I uvek bude i puno i nema više mesta. Već u ponedeljak nema mesta za petak. Sve rezervisano, zakazano, tako da eto. E, postavlja se pitanje, evo, još malo, tako i Nova godina, ćeš malo smo i u decembru mesecu. I mene često ljudi pitaju šta mislim, hoće li se dozvoliti, ili tako, proslava Nove godine i slično. To naravno niko ne može sada da zna.
Ali šta ti priželjkuješ iskreno? Pa ja priželjkujem da radimo i preko dana i uveče. Tako da, ja mislim da od toga nema ništa, ali smo zakazali optimistično ovu vremeplovu preko dana, pa šta bude, bude. A kada je dalje muzika u pitanju, koji su ti planovi? Pa, moji onako, generalno, solo planovi su da i dalje ja snimam pesme i da se i dalje borimo u ovom teškom vremenu, eto. Ništa, mi ti pomažemo u toj borbi, podržavamo te u svakom slučaju. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Pogledat ćemo sada spot o kom smo pričali, pesma Ne treba mi lek. Jeste, Stefan Obradović, tako da znate kad odete na njegovu svirku u kafemat, da znate da pevate ovu pesmu, tako? Tako je. Hvala ti puno. Hvala vam. Treba mi lekova i otrov leči bol. Ujutru kad ostanem ta nisam sam svoj. Pomućeno kuma lago da sam samo tvoj. Dani hladni ali ugreje me noć. Za moj stol daj alkohol. Za braću i sestre i sve dane teške slavimo ponovo. Sam opet ide ista priča. A svaki put kažem neću više nikad. Ne sjećam se ničega ali verovatno kriv sam. Poruke u fonu svaka pita na li živ sam. A ja se bojim i da pitam šta je bilo sinoć gde sam bio. Majka bojim se jer skitam. Mrta pijam prokockaću život. Ne treba mi lekova i otrov leči bol. Ujutru kad ostanem ta nisam sam svoj. Pomućeno kuma lago da sam samo tvoj. Dani hladni ali ugreje me noć. Za moj stol daj alkohol. Za braću i sestre i sve dane teške slavimo ponovo. Ničeg ne sećam, strame lika iz ogledala. Opet me je tako gledala, zna da u ljubavi sam nemaram. Bojim se da priznam, da više nisam isti kao pre. Savest nije čista, i opet sipaj, znaš šta pije gang. Ne treba mi lekova i otrov leči bol. Ujutru kad ostanem ta nisam sam svoj. Pomućeno kuma lago da sam samo tvoj. Dani hladni ali ugreje me noć. Za moj stol daj alkohol. Za braću i sestre i sve dane teške slavimo ponovo. Iako je korona definitivno pogodila i sva sportska dešavanja, odnosno onemogućila održavanje mnogih utakmica ove godine, pa u jednom periodu godine čak i funkcionisanje i rad klubova. Međutim, i dalje imamo da se pohvalimo ovde u gradu na Begiju dobrim sportskim rezultatima. Konkretno je to koliko proteklog vikenda omladinci iz judo kluba Proletar iz Zrenjanina vratili su se sa prvenstva Vojvodine sa 5 osvojenih, je li tako, medalja. Imamo 3 zlata i 2 srebra, očekuje ih prvenstvo Srbije narednog vikenda. Zato su oni moji današnji gosti. Tomislav Kohajm, trener, dobrodošao u vikendicu. A sa moje desne strane su omladinci, ili tako, koji su i proteklog vikenda i učestvovali na ovom turniru. Da ih predstavimo ovako redom. Dakle, imamo Andreja Ankića, Nikolu Medana, Lenku Stojanov, jedinu damu danas, i Ognjena Vukobrata. Dobrodošli i vi, deco.
Pa gde su te medalje? Niste poneli medalje danas, da vidim. Nema veze. Verovat ćemo vam na reči, jel može tako? Tomo, kao što rekao, u samoj najavi, definitivno ova godina svima nam je promenila živote, ali na sport, kulturu, umetnost čini se da je najviše uticala. Jedan period niste naravno mogli da funkcionišete. Koliko je posla bilo teško vratiti se uopšte u formu, na treninge, opet u izmenjenom režimu, ili tako? Pa, bilo je dosta teško. Mi smo prestali sa, ajde da kažem, treninzima i takmičenjima 10. marta. I od 10. marta do 15. maja ja sam držao neke online treninge, malo sam se snimao kod kuće, slao sam deci snimke šta da rade, otprilike da bi ostali u nekakvom ritmu, u nekakvoj formi. Međutim, kada smo 15. maja se vratili treninzima, prvo smo trenirali samo na otvorenom, sticali opšte fizičku pripremu i kada smo ušli 1. juna u salu, ušli u kimona, bilo je jako teško. Možda oni to nisu toliko ni osetili, mislili su da je to sve isto, ali ja onako i kolega sa strane kad smo gledali bilo je to veoma, veoma otežano i pokreti su bili mnogo kraći. Možda nekao iz početka sve da se radi. Pa nije baš skroz iz početka, ali je najveći problem bio to zato što su im se mišići su se skratili i pokreti su bili drugačiji. Oni su imali jako veliku želju da rade, a mi smo negde, ne možemo ni da ih držimo ovako i onda smo morali usporenije raditi da ne dođe do neke povrede. I bilo je, nije bilo kod mlađih uzrasta, ali recimo u najstarijim uzrastima dva, tri takmičara su nam se povredila, nisu se ozbiljno povredila, ali imali su povrede koje su ih odvojili 2 do 4 nedelje od sale. Tako da taj neki prvi deo je bio jako, jako težak i jako stresan i za nas trenere i pogotovo za njih takmičara, jer oni su navikli da tokom cele godine, maltene 9 meseci u toku godine se takmiče, da su u tom nekom takmičarskom ritmu, ovo je bilo baš onako suoparno. I trenirali smo skoro ceo jun unutra u kimonu, kombinovali malo i sa nekim suvim treninzima napolju. I onda je opet došao taj drugi pik, drugi talas, kako se već zove, ne znam ni ja, i onda smo ponovo morali da pauziramo, nastavili smo nešto samo napolju s nekim određenim distancama da radimo, međutim to za naš sport je jako, jako dosadno i onako već je bilo stvarno, a ne mogu ni da raspustim njih. Međutim, ono što je jako dobra stvar na kraju svega je da jako veliki broj dece je dolazio u tom momentu i ostala je želja. Jako malo dece je odustalo od toga. Pa što sam htjela da pitam, da, koliko je, koji procenat negde dece je se povukao iz sporta? Videla sam u svom okruženju da su neka deca, baš zbog tih mera koje su bile čas možemo treniramo, čas ovako, čas onako, čas ne možemo nikako, odustala od treniranja. Pa ja sam bio iznenađen, recimo, pošto je judo kontaktni sport i mi smo bukvalno poslednji pušteni u salu, ne samo mi, nego i rvači i karatisti, svi koji su kontaktni. Mi smo poslednji bili pušteni da vežbamo u sali. Puno dece je prelazilo na košarku, odbojku, rukomet i ne znam ja, fudbal. Jako puno deca ostalo. Ja volim da kažem, ne znam, u ovoj najmlađoj grupi je bilo 25 upisanih, u srednjoj 30, u najstarijoj 25. Recimo njih 7-8 je odustalo, ali smo u septembru napravili upis gde je došlo 25 novih polaznika. Tako da negde smo se održali i zadovoljili smo. Sport je, kako kažu, i fizička aktivnost, pola zdravlja, odnosno najbolje preventiva, ali tako? Pa ja to sam imunitet. Mislim, bolje da treniraju nego da sede kod kuće i da ne rade ništa. U svakom slučaju borimo se sa tim. I kako sada izgledaju vaši treninzi? Mi trenutno treniramo normalno, naravno, sve preporuke i sve ove preventivne mere. Da li s maskama trenirate? Pa ne možemo sa maskama da treniramo, to smo rekli, ako budemo morali sa maskama da treniramo, nećemo trenirati. Jednostavno nije izvodljivo, nije normalno da treniramo, pucale bi maske na sve strane, nema smisla, ne može ni da se diše kako treba. Tako da smo negde s toga da sve to što možemo do treninga da uradimo kako treba, da bi na treningu bili, merimo temperature. Rekli smo roditeljima da deca ostave kod kuće ako se osjećaju
minimalno loše, znači ako bilo šta osete da ostanu kod kuće par dana. S obzirom da je korona baš buknula, tako naročito ovde u Vojvodini i konkretno u gradu Zrenjaninu, čula sam da je dosta i sportskih klubova ušla, da li vi imate neki slučaj? Nemamo ni jedan slučaj. Javljali su mi se roditelji gde su njihovi poznanici bili zaraženi, bili su u kontaktu i oni su u tom momentu kad su saznali, odmah su se povukli, izolovali i nisu dolazili 2 do 3 nedelje i onda se vrate. Tako da, a da se neko dete razbolo, neki član kluba, još nismo imali slučaj, što je dobra stvar. Jeste. E sad, održavaju se još uvek ova zvanična, tako, prvenstva, kao prvenstvo Vojvodine, što je bilo prošli vikend, koje sam pomenula, dakle ste se i vratili sa medaljama, da ste mu se radovali, onako, posle pauze peto, šesto takmičenje po redu. Bilo krenulo sa juniorima, sa seniorima, starim pionirima. Ovo je bilo poslednje u nizu. Odvija se, da kažem, nama to sad najviše odgovara, trenerima, ali i takmičarima. Možda oni to ne osete, ali bez publike se rade takmičenja. Nemaju roditelji pristup. Niko ko nije licenciran i ko nije takmičar ne može da bude u sali. Radi se iz dva dela. Prvih 5 kategorija i drugih 5 kategorija se dele u 2 dela, pre podne i popodne se radi, tako da nema nikakvih gužva u sali, tu su sudije, treneri i 50-60 takmičara u prvom delu i u drugom delu još koliko. Ali kako je igrati utakmicu u tim uslovima, bez publike? Pa, meni kao treneru je mnogo lakše zato što prvo takmiče, tako je, nema buke i takmičar je koncentrisan na trenera i može da čuje moje savete. Ali oni nemaju podršku, dobro, čućemo poslednjih, kako je njima bez podrške? Meni ovo odgovara sada iz tog aspekta što su oni usmereni na trenera i mogu da čuju savete i pokazuje se kao jako dobro da smo od početka, od kad su počela takmičenja, uzeli i dosta državnih medalja i oni su napravili jako lep rezultat sad na prvenstvu Vojvodine. Eto, mogu odmah pomenuti. Ja uvek govorim kad me pitaju kakva su deca, šta ja uvek govorim, generacija 2008-2009, jako kvalitetna generacija, gde, eto, ovde nije jedna devojčica sa nama, sprečena je da dođe. 5 finala smo imali na tom prvenstvu. U ukupnom plasmanu smo bili drugoplasirani, 3 zlata i 2 srebra smo osvojili i to su ta deca koja vuku celu tu generaciju i stvarno, ako budu ostali u judo, ja se iskreno nadam da hoće, jako dobri rezultati ih očekuju. Ajde da ih čujemo malo, može. Ajde, ko je prvo zlato osvojio? To ja. Ajde, i kod tebe je mikrofon, taman, Lenka, kod jedine dame danas. Lenka, koliko dugo si u klubu? Koliko dugo se baviš? U klubu sam 4,5 godine. I zašto voliš ovaj sport? Pa, ne znam, volim taj sport nekako je... Jesu zastupljene devojčice dosta u sportu? I sve jesu, u judovu. Jer nekako pretežno je to bio ranije muški sport. Recimo, vama bi bilo zanimljivije da gledate jednu borbu 2 devojčice nego 2 dečaka. Mnogo su srčanije i mnogo se više bore dečaci. Već u ovom uzrastu počinju puno da taktiziraju, da se oslanjaju na neke, da ga prevari, a devojčice mnogo, mnogo to žustrije i agresivnije rade. Pa Lenka to sigurno dosta agresivno radi kad je zlato osvojila, ja? Jeste. Koliko imaš medalja do sad? Pa imamo oko 40-50. Divno, jer imaju neko posebno mesto u tvojoj kući, jel da? I koji ti je negde cilj? Koja ti je želja kada ovaj sport u pitanju? Pa želja mi je dosta nešto veći uspeh. Olimpijada jednog dana? Zašto da ne? Naravno. Neko je zlato ovdje? Pa da, treba još 2 da vas je, da? Naravno. Izvali. Mikrofon uzmeš mi slobodno. To je Nikola, je li tako? Da. Nikola, koliko ti imaš godina? 2008 ili 2009, koje si? 8. 8, da. Zašto voliš judo? Pa ne znam, jedinstveni je sport i volim da treniram. Jesi probao nekad? Jesi probao nekad u nekom drugom sportu? Pa jesam, ali više mi se svidao judo. Evo, čuli smo od trenera da ste u onom periodu izolacije, kada je bilo vanredno stanje, imali neke online časove, slao vam je trener, tako? Treninge, jeste to praktikovali, jeste zaista vežbali? Jesmo. Ili kao u školu što ste išli online? Pa ja sam pokušao, na primjer, trenirao sam oko 2 meseca pa sam napravio pauzu. Je li bilo posle teško kad ste se vratili? Pa jeste, u početku. Dobro, ali sad ste očigledno opet u formi, sudeći po uspehu, dobro. Dalje, zlato koje ti, izvoli. Andrej?
Da. Andrej, kaži nam kako je bilo na prvenstvu Vojvodine? Pa, bilo je teško, ali sviđa mi se moj uspeh. Uh-huh. Koje ti je ovo zlato u tvojoj karijeri? Pa, ovo mi je prvo zlato. O, pa divno, samim tim još i draže, jel da? Da, da. Onda kada te budem za 10 godina pitala koje ti je prvo zlato, setit ćeš se, jel? Da. Gde je bilo? Kaži mi, čemu se sledeće raduješ? Pa, jako se radujem državnom uh-huh. takmičenju. Pa da, to nam je sledeći vikend, jel tako? Da. I jel vredno trenirate sada? Da, da. Dobro, ti se dopada atmosfera u klubu? Dopada mi se. Ja, kako vam se dopada to što nema publike na utakmicama? Pa lakše mi, imam manju trenu. Aha, tako trenu. Nema pritiska, verova. Ja mislim da je odlično u stvari što roditelji nisu na tim utakmicama. Pa, možda roditelji najveći pritisak stvaraju. Kako, koji? Dobro, da, ima i toga, i to je tačno. E, voliš što ti roditelji nisu tu ili ti nedostaju? Pa, ono, volim zato što me uvek podržavaju, pa volim kad mi dođu. Tako. Pa dobro, može neka da se odradi online prenos isto. I da čujemo posljednjeg momka, Ognjene, je li tako? Ognjene, nisi ni malo najmanje bitan sad zato što si ti srebro, jel? Da. Svoje, naravno, naprotiv. Si ti iskusan džudista, koliko dugo se baviš? Bavim se, krenuo sam sa 4,5 godine, tako da oko 7 godina. Pa, jesi. Je li on negde najduži staž ima? On je krenuo, pa je malo stao, pa je opet krenuo malo ozbiljnije. Aha. E, sad za tebe je ostalo da nam kažeš kakav je Tomo trener zaista? Dobar. Pa, dobri trener i dobro objasni, mislim, kad mi nešto nije jasno, dođi i pomogne mi. Uh-huh. Ali vas grdi kad nešto pogrešite? Da. Da. Ali obično ne grdi nas, nego nam da kazne neke vežbe. Mislim, to po meni ne bi trebalo da bude kazano, to bi trebalo normalno. Aha, kao dodatno da vežbate. Da. Ja, dobro. Jel sad dodatno vežbate za prvenstvo Srbije? Da. Dobro. Hvala vam i čestitke još jednom, ali sledeći put morate i medalje da ponesete, može, kada dođete. Da. Evo, čuli smo Tomo, dakle, sledeće prvenstvo Srbije. Hoćete se i odatle vratiti sa medaljama? Pa ja se iskreno nadam da da. Mislim, svi oni koji su se plasirali su stvarno u vrhu. U svom godištu u vrhu kategorije. Ognjen i Lenka su 2009. godište, tako da njih i sledeće godine očekuje uzrast 2009. Mm-hmm. I dolazi mlađa generacija 2010. Tako da, ali oni su sada već konkurentni. Očekujem stvarno da svih pet takmičara, i moram da naglasim isto Lenka Stefanović, ona nije ovde, ona je bila druga. Još jedna Lenka. Tako je, da. Ona je bila u kategoriji do 36 mm-hmm. kilograma. Dve borbe je pobedila, u finalu je izgubila. Tako da svih pet takmičara su u vrhu kategorije. E sad, taj dan, iskreno se nadam da, jako se dugo nisu, to može da bude jedino, ali kako njima, tako i svima, jako se dugo nisu borili sa recimo takmičarima sa Beograda. Pošto dolazi četiri prvoplasirana sa beogradskog takmičenja, znači, iz Vojvodine, 16 takmičara u kategoriji, i dugo se nisu susreli, bilo je to dosta promjena kategorija. Oni su svi promenili kategorije sad dok je korona. Pa jesu, naravno, da. Andrej jednu kategoriju, Medan jednu kategoriju, Vukobrat jednu kategoriju i Lenka skoro da je dve kategorije preskočila. Jako brzo prelaze kategorije, pogotovo sad kako je bilo, nije bilo takmičenja i onda malo možda to nepoznanica neka, ali iskreno se nadam i siguran sam da će biti medalja. I mi ne sumnjamo u to i želimo vam puno sreće, jeste čuli? I da nam se javite kad se vratite. Hvala puno na ovom razgovoru i sportski pozdrav i da negdje do kraja godine, ili tako, nastavi se da se bavi sportom. Ali može? Prijatelj emisije Vikendica, Wonder Gym, Zrenjanin. Situacija u opštoj bolnici Đorđe Jovanović u Zrenjaninu je izuzetno teška prema rečima vršioca dužnosti direktora doktora Igora Kitareskova. Veliki je priliv pacijenata iz Srednjobanatskog okruga, najviše iz grada Zrenjanina. Ono što je bitno da znate je da smo mi sve svoje kapacitete stavili na raspolaganje COVID pozitivnim pacijentima i znatno pojačali pre svega infektivno odelenje. Naše infektivno odelenje ima samo 17 postelja, ali je dodatnih 5 postelja stavili na to odelenje. I zbog epidemiološke situacije praktično smo morali da potpuno ispraznimo po prvi put u istoriji zgradu pedijatrije,
gde smo uspeli da napravimo broj posteljnih ležajeva na 40, da proširimo praktično infektivno odelenje. Znači praktično sad 25 ležaja na infektivnom odelenju i 40 postelja na odelenju pedijatrije, mi smo izašli sa 65 postelja prema COVID pozitivnim pacijentima. Najveći deo ovih ležaja, znači više od 70% je pokriven kiseoničnim mestima, znači imaju kiseonične glave i kiseonične boce koje će praktično poslužiti u slučaju pogoršanja zdravstvenog stanja bolesnika, da znatno olakšaju njegove tegobe i poboljšaju prognozu naših bolesnika. Intenzivno se radi na proširenju kapaciteta kako bi u slučaju dodatnog pogoršanja epidemiološke situacije bilo dovoljno mesta. Ono što je jako bitno da građani znaju da se trenutno adaptira u najbržim mogućim rokovima zgrada stare hirurgije, odnosno sadašnje psihijatrije, i sa 65 postelja će izaći sa novim kiseoničnim mestima ka građanima i to se očekuje da radovi budu u narednih 14 dana gotovi. Firma koja je izvođač radova je od juče praktično krenula da to adaptira. Sa svom ovom posteljnom fondu, koji je izuzetno veliki, je pridodat i posteljni fond plućne bolnice, koji je već duže vremena pretvoren u COVID bolnicu i građani treba da znaju da i tamo se i dalje smeštaju bolesnici koji su COVID pozitivni. Trenutno smo praktično na 25 slobodnih postelja, sa presekom u 7 sati ujutru. Tu treba da imate u obzir da uzmete da će jedan broj pacijenata biti otpušten, jedan broj će biti prebačen ka plućnoj bolnici, a neki priliv je oko 20 pacijenata u proseku hospitalizovanih dnevno. Broj pregleda koji se obavlja u ambulantama infektivnog odelenja je prešao 100 u zadnjih 5 dana i zbog toga je otvorena još jedna ambulanta na infektivnom odelenju, tako da paralelno rade dve ambulante na infektivnom odelenju za COVID pozitivne i sumljive pacijente i plus radi još jedna ambulanta u zelenoj zoni za ljude koji imaju neku drugu infektivnu bolest, a potreban je medicinski pregled. Tako da trenutno na infektivnom odelenju funkcionišu 3 ambulante po prvi put u istoriji. Inače je to odelenje koje je imalo do nedavno jednu ambulantu u nekim normalnim okolnostima. Zbog velikog priliva pacijenata, duže se čeka na pregled jer je neophodno uraditi dijagnostiku. Od trenutka kad se preuzme pacijent, oko 2 sata je potrebno da se sve to uradi, s tim što antigenski brzi test, koji je novi test, koji radimo od pre 2 dana, omogućava da se to znatno ubrza, jer on bude gotov za oko 30 minuta. Ovi drugi testovi koji su ranije korišćeni imali su duži vremenski period da je potrebno da se dobije rezultat, a PCR, kao što znate, je imao 24 sata do izdavanja rezultata od strane Zavoda za javno zdravlje. Tako da antigenski test je test koji je nama omogućio svojim preciznošću i pouzdanošću da u periodu između 0. i 5. dana dobijemo odmah da li je pacijent pozitivan ili nije, jer ima praktično 100% sigurnost, blizu 100% sigurnost i pouzdanost u tom periodu. Problem je kada prođe tih 6-7 dana, po preporukama, onda ne može se više tim testom uhvatiti praktično virus. Ono što je bitno, da znate da on u stvari, to je test koji praktično hvata antigen virusa, za razliku od prethodnih testova koji meri nivo antitela bolesnika prema virusu. Međutim, i dalje je zlatni standard za potpunu potvrdu PCR test koji praktično radi merenje virusnog RNA, razumete? Tako da, eto, to je otprilike neka priča oko trenutnog testiranja. Ono što želim da apelujem na građane da znaju da se bolnica okrenula svim svojim kapacitetima koje posjeduje ovom prilivu ogromnog broja građana i želim da apelujem za strpljivost kada dođu na preglede, jer treba da znaju da u svakom trenutku ti doktori moraju da pruže pomoć i ležećim bolesnicima i ambulantnim bolesnicima, tako da je nekada vreme čekanja za njih neprihvatljivo, ali opet tražim apelujem na razumevanje. Pacijente sa težom kliničkom slikom kojima je potrebna intubacija se trenutno šalju u Novi Sad. Testova ima dovoljno za pacijente, kao i neophodne zaštitne opreme za medicinske radnike. Zrenjaninska bolnica se do sada oslanjala na Novi Sad što se tiče pacijenata koji su za intubaciju i neinvazivnu mehaničku ventilaciju. Sa popunjavanjem kapaciteta u kliničkom centru Vojvodine povećao se zahtev i zatvaranjem mesta intenzivne nege i kod nas za COVID pozitivne pacijente.
Grad Zrenjanin ima dve intenzivne nege, koronarnu jedinicu i intenzivnu negu opštu, koji imaju svoj kapacitet respiratora i jedan deo svojih kapaciteta sada su preneli i u ovaj kako se zove i ka bolesnicima koji su sad covid pozitivni i koje mi ovde zbrinjavamo. Tako da za sada ima dovoljno respiratora, trenutno su u upotrebi, znači potreba je za tri respiratora u kapacitetima naše bolnice. Od pokrajinskog sekretarijata imamo i obećanje i najavu da će još jedan određeni broj respiratora ka nama stići. Ono što treba da znate da svi pacijenti kojima je potrebna neinvazivna i invazivna mehanička ventilacija imaju mogućnost da se transportuju na vreme, blagovremeno i dalje ka kliničkom centru u Novom Sadu i ta komunikacija postoji. Ja sam pre samo dva dana bolesnicu koja je 1976. godište uspeo da pošaljem u 15 minuta ka kliničkom centru u Novom Sadu i žena je stigla na intenzivnu negu. Tako da trudimo se da svima kojima je potrebno na vreme bude obezbeđen respirator, jer tu je jako bitan trenutak kada ćete nekog staviti na neinvazivnu mehaničku ventilaciju, znači NIV, ili potpunu, odnosno invazivnu mehaničku ventilaciju sa intubacijom, znači na respirator. Da li ima dovoljno testova? Testova ima dovoljno, antigenskih testova stiže oko 120 do 160 na dnevnom nivou, što sasvim zadovoljava naše potrebe. PCR testovi koji idu prema zavodu su svi urade u roku 24 sata koliko je to potrebno da se urade. Imamo još jedan broj testova koji su sad već zastarili, koji meri nivo antitela, tih brzih takozvanih testova koje koristi najviše urgentni centar za bolesnike kod kojih se ni ne sumnja na COVID pozitivnost, pa se odmah uzimaju u urgentnom centru zbog prijema, svako bude testiran u zelenim zonama bolnice, znači kardiologiji, hirurgiji i svim ostalim granama koji rade hitna stanja. Trenutno je u Zrenjaninskoj bolnici ni jedan bolesnik koji je COVID pozitivan nije na respiratoru. Znači imamo tri slobodna respiratora koje su u slučaju potrebe. Znači trenutno u ovom trenutku nije. Bilo je prethodnih dana, ali jeste, šalju se u Novi Sad i to funkcioniše sasvim opravno, dok su pokrajinski kapacitete, odnosno dok Klinički centar Vojvodine ima kapacitete da preuzme takve pacijente. Ugroženost lekara, kakva je situacija uopšte? Evo ovako, mi trenutno imamo, znači ne samo lekara, nečko, svo medicinsko osoblje je, ima sve potrebne mere epidemiološke zaštite su sprovedene da bi svaki zdravstveni radnik u ovom gradu kao i drugim gradovima u Srbiji bio zaštićen. Opreme ima dovoljno, znači snabdevanje opremom izuzetno. Ja bih želeo da pohvalim sve nadležne službe koje to rade, uključujući i Republičko ministarstvo i Pokrajinski sekretarijat. Mi redovno dobijamo na nedeljnom nivou kompletnu opremu. Naši zdravstveni radnici su zaštićeni, međutim i oni kao i drugi građani imaju van zdravstvenih ustanova kontakte. Virus se zaista proširio i po našem gradu kao i po celoj državi i mislim da najčešći razlog zaražavanja je bio praktično van bolnički. Mi imamo samo jedan potvrđen bolnički slučaj zaražavanja kod radiološkog tehničara u COVID ambulanti. Svi ostali su imali kontakte porodičnog tipa. Imamo ukupno 32 zdravstvena radnika koja su potvrđeno COVID pozitivna. Zbog pogoršane epidemiološke situacije, kako se virus ne bi širio zdravstvenom ustanovom, od 16. novembra naredne dve nedelje neće raditi specijalistička poliklinika, odnosno neće se raditi kontrole. Mi ćemo morati, nažalost, na nekih 7 do 10 dana da zatvorimo specijalističku polikliniku po odluci koju smo dobili nakon apela iz pokrajinskog sekretarijata. Molim da to prenesete građanima, sa velikim žaljenjem to radimo. Svi pacijenti koji imaju prioritetne upute, koji imaju neko hitno stanje, biće pregledani kroz urgentni centar. Dijagnostika koja je hitna za malignitete i za ostale hitne stanja biće sprovedena odmah. Ali oni kontrolni i elektivni pregledi trenutno će se prebaciti na opštu praksu dok se poliklinika ponovo ne počne da radi. Do sada praktično pacijenti koji nisu imali, koji nisu COVID pozitivni, su imali potpuno pružanje zdravstvene usluge na uobičajenom nivou. Ja imam podatke ovde koje ću da vam iznesem, da je u oktobru mesecu pregledano ukupno 8127 bolesnika u specijalističkoj poliklinici. Znači, to su hladni bolesnici, znači ne hitni bolesnici. Od toga je prvih pregleda bilo 3967, a broj kontrolnih pregleda 3804.
Samo ću vam za septembra još pročitati brojku da je ukupan broj pregleda bio 7678 u poliklinici. Ako grad Zrenjanin ima 80.000 stanovnika, znači svaki deseti Zrenjaninac je bio pregledan u poliklinici u ovaj oktobru mesecu. Mislim da to pokazuje koliki je kvantitet rada poliklinike. Za sada nismo imali ni jedan smrtni ishod, niti težu kliničku sliku bilo kog zdravstvenog radnika u bolnici. Jedna doktorka je bila zadržana na hospitalnom lečenju, ali se oporavlja. Ja bih se pridružio apelima koji se upućuju svakoga dana ka građanima da praktično nose zaštitnu opremu i izbjegavaju okupljanje u zatvorenim prostorima, da bi pomogli pre svega sebi, svojim porodicima, svojim bližnjima, a zajedno sa njima i zdravstvenim radnicima koji, kao što znate, na prvoj liniji fronta pokušavaju svakom da pruže maksimalnu pomoć i da im jednostavno da što bolje prođu kroz ovu izuzetno ozbiljnu pandemiju ovim virusom. Ja, to je nešto sa čim se nijedan zdravstveni sistem nije sreo u poslednjih 100 godina i jednostavno vidite da su i mnogo, mnogo razvijenije zemlje pod velikim udarom zbog ovoga. I ono što je sigurno, ja želim da građani Zrenjanina znaju da smo mi tu za njih, da ćemo dati sve svoje kapacitete da im pomognemo i da ne brinu za praktično zdravstvenu, odnosno medicinsku pomoć. Još jednom se upućuje apel svim ljudima da nose maske, drže distancu i da se socijalno distanciraju od ljudi, kako se virus ne bi širio i kako ne bi ugrozili ljude u okruženju i naše najmilije. Nadam se da vam je bilo prijatno i pre svega korisno danas da vreme provedete uz Vikendicu i uz naše interesantne goste. Ja vam se u ime celog tima koji je realizovao ovu epizodu i u ime prijatelja naše emisije Fitness Centra i Teretane Wonder Gym zahvaljujem na pažnji. Želim svakako prijatan ostatak večera i uspešan početak nove radne nedelje i u svakom slučaju čuvajte sebe i svoje bližnje, nosite maske. Hvala još jednom i zakazujem novo druženje sledeće nedelje u 17 časova. Prijatno veče. Prijatelj emisije Vikendica Wonder Gym Zrenjanin.